Nastavljamo, poštovani gledalci, naše jutarnje druženje. U studiju vidite i gošću Ivanka Novaković. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali i bolje vas našla. Dugo se nismo videli, gledali, slušali. Pravo je vreme da malo čujemo novine iz Gorocveta, koji postoji 7 godina i vi ste jedan od osnivača. Jeste, ja sam jedan od osnivača toga udruženja koje veoma uspešno funkcioniše. Imamo svoje programe, imamo svoja druženja svakoga ponedeljka. Dobili smo od naše opštine naše prostorije u kojima imamo sada i šivaću mašinu i overlog mašinu. Imamo razboje za tkanje. Trudimo se da sve ono što je etno, stare zanate, sačuvamo, ponekoga naučimo ko to želi, ali u suštini najviše se družimo. Da li ove mlade devojke, žene žele da nauče nešto novo kada su mladovi u pitanju? Verujte mi da ima poneka koja to i želi da nauči. Zato što je moda nešto što je zatvoreni krug. Svojevremeno svi su se prosto užasavali heklanih stvari. Danas vam je to trend mode. I mlade devojke žele da budu unikatne, zato što je uniformisanosti već dovoljno i žele da nauče. Nemamo mi tu baš neki veliki značajni broj koji se odazove, ali naći se. Lepo ste mi se obukli ovoga jutra. Hvala lepo. Lepa nošnja koju ja volim da vas vidim u njoj. Jeste, i ja je volim. Ovo je varoška nošnja, ne gradska, ovo je varoška nošnja. Doneli ste mi i nešto od vaših radova? Da. Ali pre nego što o mojim radovima počnem da pričam, želim još da kažem da mi u udruženju spremamo radionice koje bi trebale da počnu od ponedeljka. Znači, vez, heklanje, nec, tkanje, šivenje, ko šta želi da nauči, dobro nam je došao. Zahvaljujemo se našoj opštini, našem predsjedniku opštine koji ima za nas sluha i koji nam je pomogao donacijom da možemo kupiti materijale, da možemo početi te radionice. Ima u planu sa etnom mrežom javni radovi, to mi već praktikujemo nekoliko godina. Eto, to bi bile novine što se tiče našeg udruženja. Kako se družite kada dođete u vaše prostorije? Mislim, heklate i onda priča krene svojim tokom ili svako, žene ko žene? Svako, znate šta? Šta? Dve žene pijaca, tri žene vašar. A vas 10, znači to je manifestacija posebne vrste. Svakako. Ovako, svako radi ponešto. Ručice rade, a jezik priča. Mi se družimo, uvek donesemo neko posluženje, uvek razmenimo neke recepte, neke događaje, doživljaje. A zašto samo ponedeljkom? Pa ranije smo praktikovali i četvrtkom i ponedeljkom. Zato nije malo, samo jedan, da. Pa da vam kažem, nije malo, zato što sad ćemo mi to povećati u letnjem periodu, u zimskom periodu problem je grejanje. Pa da ušparamo na grejanju, onda se ponedeljkom sastajemo od 3 do 7, što je sasvim lep broj sati, a po potrebi mi se čujemo, dogovorimo i nađemo se. Samo 10 žena, ste mi tako rekli? Pa imamo mi više žena, ali najaktivniji njih 10, koje se stvarno trude, rade, redovne su, imaju znanje, što je jako važno. Vi ste od malena pretpostavljam naučili od svojih da radite. Ja sam od malena naučila, moja majka je bila veliki majstor u puno tih rukotvorina, ali ja sam išla i u dodatnu školu u Zagreb za etnoradove primenjene na garderobi, jer ja sam modelar po struci i jako je bilo aktuelno, a i danas je, nec, pointless, ugradnja na modelima, to su uglavnom unikatne stvari i ja sam to završila, ja to jako volim, uživam u tome i mislim da naši ljudi nisu svesni kakvo bogatstvo mi posjedujemo, a radi migracije stanovništva, razne kultura koje su vladale našim prostorima, svako je ostavio ponešto
od tih rukotvorina u našem prostoru. Tako da mi imamo strašno veliki spektar ručnih radova, rukotvorina, starih zanata koje treba sačuvati. Ja sam putovala puno po svetu i vidjela sam da ljudi jako se trude da sačuvaju ono što je etno koreništo su. Jer moderna tehnologija, pa pogledajte, mi smo uniformisani, a treba imati svoj stil. Znači, neki detalj ne preterivati, ali poneki detalj ugraditi, to je jako efektno, jako lepo izgleda i svoj si. Naše gledateljke, ukoliko su zainteresovani, mogu da vam se jave, da im nešto od toga svega napravite, posavjetujete? Svakako. I da naučim. Od srca. Zato što smatram da znanje treba preneti. Kada neko ko ima znanje i s tim znanjem umre, on ništa nije uradio. Znanje treba preneti da živi dalje. E, tako, to je uspeh. Tako je, lepo. Šta ste mi ovo sve doneli? E, sad ovako. Prvo ću se o ovim tašnama izjasniti i ovim ešarpama. Tašne su unikatne, sve su ručno rađene. Ovo trenutno je večernja tašna sa ešarpom rađenom od svile. Inače, radim i dnevnu varijantu tašni. Znači, aksesuar ženski. Ove lutke, to su lutke koje imaju dve namene. Mogu biti upotrebljive, a mogu biti i kao ukras. A vrlo su, oprostite samo da okren, ovako, a vrlo su zanimljive kao poklon današnjim mladim devojkama, jer svaka nosi, mladim ženama, svaka nosi poruku. Vrlo zanimljivu, koja se može pročitati, a može biti kao ukras u ovim modernim kuhinjama. Mm-hmm. Ajde da vidimo šta, jel mogu da pročitam šta da, piše? Da, svakako, pročitajte. Ajde da vidimo šta piše. Ako budem uspio da dešiframo, ću uspjeti, eto. Da, da. Zar ja da ti čistim? Aha, ovo su metlice, jel tako? To je metlica koja može da čisti mrve sa stola, da bome, koja može biti suvenir, koja može biti upotrebljiva i koja može biti jako lep ukras u najmodernijoj kuhinji. A recimo, ova je za jako moderne devojke koja kaže... Mislila sam da me voliš, a ti tražiš da ti ja čistim. Ali ja bih stavila akcenat na ovu prvu lutku koja je u sremačkoj narodnoj nošnji. Ona je pravi suvenir Srema. Nošnja je rađena po tradicionalnim pravilima, znači belo-crvena varijanta. Eto, to bi bilo o lutkicama. Dobro. Radimo program Bebi, patikice Bebi. Modelca, sve je rukotvorina, sve se radi od prirodnih materijala i mogu vam reći da mlade ženice danas baš polažu na to. Ove patikice male, što vidite, one imaju posebnu namenu. Mogu biti privezak za ključeve, mogu biti suvenir, a žene najčešće ih napune sa mirišljavim biljem i stavljaju u ormane. Vrlo dekorativno izgleda i normalno prijatan miris je. Dole vidite šeširiće i vidite keceljicu. To je za dekoraciju flaša, vinskih, može i rakijskih, dragim osobama na poklon. Vrlo dekorativno izgleda, zanimljivo i verujte mi, zainteresovani su dosta za to. Inače, mi imamo veliki spektar drugih rukotvorina i pointless i nec i sve to, ali bilo bi previše. E, sada bi stavila poentu na ove kolačiće. To su kolačići mudrosti. To su kolačići, drugčije se zovu Solomonovi kolači. Rade se po tradicionalnom receptu i svaki kolačić nosi jednu izreku mudrosti. Životne mudrosti. Često puta na manifestacijama ljudi ih pomešaju sa kineskim kolačićima sudbine. Ne, to nije to. Mi ne proričemo sudbinu. To su kolačići mudrosti. Znači, poruka mudrosti. Evo, dragi Branko, za vas, kolačić, birajte mudrost života. Dobro.
da prvo, hoćemo da pročitamo mudrost. Može, može. Da vidimo šta piše može. U toj mudrosti. Inače, 150 različitih izreka ima. Oho. Mnogo osoba ulazi u tvoj život, ali samo pravi prijatelj. Prijatelji ostavljaju trag. Trag. Lepo. Lepo rečeno. Nešto kasnije ćemo i da probamo kolačić. Svakako, svakako, svakako. Ivanka, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala. Pozdravite vam. Pozdravite sve u udruženju. Budite i dalje vredni. Savet mladim devojkama i ženama da dođu, da nauče. A svi oni koji žele nešto da imaju od svega toga što vi radite, mogu da vam se jave putem svakako vaše Facebook stranice i da ih naučite ili jednostavno da im to i uradite. Tako je. Neka izađu na stranicu Moj kroj. Tamo imaju da vide divnih večernjih haljina, maturskih haljina, divnih tašni, svašta nešto. Znači, koga šta zanima, možete pogledati. Hvala lepo. Molim, Branko, hvala na pozivu.